MOBA. LTTV Panther. I neka ide Dario s vama levo gore na brdo. Da on štiti leć. Da neko ostane kod baze na snap. Iz trojke kroz kan. Ja i Nenad love, idemo desno na din. A te kratče druga armada ki si od Makedonije? Od Bogomila. Veliško li to? Da, da, okolo 50 km od Belesa. Boraš je tamo nekada? Da, da, da. Saka te afu frizura. Ovi kući je zlatan, bra. Ovi imaju artiljeriju. Sve imaju ili pametno, ne? Sad ću ne bacit. Ti, gore vole, gore vole, pomoć, pomoć. Bio sam tiš. Ajmo, ne radi anđe. Ej, vidio vam, pomoć, pa što gledam. Ja sam gotov. Bravo, bravo. Top 1-0. Daj, bre, vidi. Love ti, ne radi, love ako može. Dajmo da pomognemo našima sad. Love. Pa vi uđite u cap i čekajte u cap. Ili ajde, ajde sledeće, ajde. Ferdi, kreni Ferdinand. Da pomognemo da ih bije. Ajde, fokus ono što ima. Prvo puđem ti i zaležem, možda i pucaš. Onda sam joj pogodio, ne verujem. Pa znam da ne veriš jedan da da ništa. E, ako vam sisim dole u kanjon, a? Idi, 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 ne vidjeta. Veka, veka. Doma da bežiš, doma da bežiš. Upucit. Veka, evoj, sam da ga vidim, brad. Sad ćeš da ga pomaš. Majku, jebem da mi. Kada si bacio? Pa, da sam znao. Tomu sam bilo. Bravo, bravo. Stari, si vidio malo pre? Tok bok, nema šta drugi da ga pogodi. Dario hoće da leti. Sve će gubije, ne? Bravo, ajde. Bravo, odlično. Pa jedno im idu te pom. Ajde se klacka vodeš, na meni. Pa mi smo bili sve za rea. Ko je, niko? Bravo. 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 Leltite i Panther, idite levo. Dva lovca neka vas štite. Spotite tamo prema grada. A mi teški svi idemo desno do...
Ovi nemaju spotter. I tu sam iz daline. Tamo po... Neće oni da spotuju, oni će da idu direktno na nas da se bi... Sam da se ne ljutio. Sala, već se zove Team Damage. Platit će ti štetu. Zar opet ne može da priča? Srbin na SSA mikro. Pucam. Čuti najmrno, čuti najmrno. Srbin pucam mene. Ne, ne, ne. Ne, ne, SSA ga mikro. Pazi, ovde dva lovca ovde. E, zdala su svi kod vas. Tu sada je. Sam uvijek. Ajmo na T-44. Probite. AMX na šutu. Prototip na šutu, T-44 na šutu. Ovi svi su na šutu. Pa nemaš prota ispred. Pazi, ne rade prota. Ma, bit će ga, da. Ne, niko tako zvrtilo. Neće nja se mučit sve da okrene kod mene. Ej, ne mora. Srbin šta juri vidi ga, brate. Ko brzi osa. Jo, šta ti se desi uvijek? A, unikola. Srne, ko te bilo? Bravo.